nekih dečaka šaljivčina baka i pravila se često gluva. Kada joj unuci reknu, bako, bojimo se ćurka, ona odvrati brzo, šta kažete, došao ujka. Nije došao ujka, nego se bojimo ćurka. Dosadila vam velite žmurka, a vi se igrajte šuge ili koje igre druge. Nije nam dosadila žmurka, nego se bojimo ćurka. Tek sad vas dobro čujem, veli baka na muku dečaka. Vidjeli ste u travi šturka? Nismo vidjeli šturka, nego se bojimo ćurka. Pa što ne kažete tako? Sreli ste, znači, jutros stevicu promućurka? Nismo sreli promućurka, nije nam dosadila žmurka, nije došao ni ujka, nego se bojimo ćurka, našega starog ćurana. Tek vas sad dobro razumem, srušila se na reci brana. Nije se srušila brana, nego se bojimo ćurana. Eto kako sam gluva, hoćete jabuku s ormana? A uglas oba dečaka, živela baka.